ljudi imaju različite mogućnosti ukoliko podižu zasade i do 5 hektara i preko 5 hektara u zavisnosti od površine da konkurišu za nacionalne mere ili iz IPARD-a, da dobiju pare i za navodnjavanje i za sadni materijal ili eventualno protivgradnu zaštitu ako je neka druga voćarska kultura u pitanju. U ponedeljak će biti objavljeni rezultati konkursa za Svetsku banku, za sektor voćarstva i povrtarstva, konačna rang lista, tako da ćemo onda znati koliko ljudi je dobilo svoje traktore, svoju mehanizaciju i mislim da je ovaj prvi konkurs protekao jako dobro, imali smo puno prijava, dosta posla, ali je odrađena čitava stvar i očekujem bar oko 700 traktora u sektoru voćarstva i povrtarstva da bude isporučeno poljoprivrednicima u Srbiji.